izađi demo, napisan, sreti se mene, sreti se mene, o meni ne. Dobro večer, dragi gosti, prijatelji. Želim vam dobro došlicu u ime Kut Dragonjevačke. Guten Abend, sehr verehrte Damen und Herren. Ich begrüße Sie im Namen unseres Vereins Kut Dragonjevačke. Landtagspräsident Gerhard Steyer. Dann den Clubobmann Johann Schürz. Den Vizebürgermeister von Eisenstadt Günther Kovac. Den Vertreter von der Arbeiterkammer Siegfried Zentner. Prijateljice, najsrdnačnije vas pozdravljam u Gradišću, gde nas pribuje svatbi, ovde u Cilindroku. Najsrdnačnije pozdravljam sve koji su da nas došli i s nami skupa ovde u Svečevan. Dobar večer. Ako se ki čudi, i u Gradišću su Hrvati doma, a to prik 450 let, ko smo ovde skupa, skozi naš jezik, a dalje i rana bili smo čač kupa došli, kaj se danas znamo i prikazat. Vi ste došli, na primjer, ne svi skupa, jer su se ovdje radili u Gradišću, a ovdje ste spremni na početku našli prijateljstvo i druge ljude koji su s vama skupa ovdje znali ča urediti. Ja vam se zahvaljujem da ste Gradišće pouskali za vašu domovinu, a nadalje vam čuda uspjeha želim ne kao familija, nego i u gospodarstvu i svim drugim svatovi. Danas je jedan lip dan, kaj vam usvatačno vas kanim mrvu polipšat, ne nek s malih miriči, nego na drugoj strani, ko sam i ča pridao na tombolu, ako znate ča dobit. Und allen, die heute der kroatischen Sprache nicht mächtig sind, wünsche ich einen vergnügten Abend. Sve dobro. Hvala lijepa. Thank you.
ženama, ženama, drugim ženama. Tražim samo ono što mi pripada, pripada, što mi pripada. Ostavi mi drugove, drugove za kumove, neka ti je prokleto, sve što mi je okreto. Ostavi mi drugove, drugove za kumove, neka ti je prokleto, sve što mi je okreto.
Silvija koja snima upravo, malo ćemo biti ono, dobri.
Pa ajde spremte kartice pa ćemo početi. Strina, diži. Ovo imamo od gospodina Kristijana Iletića, Tages kartu u Sankt Martinu Tjerme. Gospodin Iletić. Od gospodina Ileti. Ispravno. Evo ovdje imamo jaknu od našeg sponzora Copyout Cut koji nam radi reklame, kartica, a i vi ako želite da vam neku reklamu naprave, izdrukaju, napišu, nije bitno, sve može kod njih. Sljedeći broj je za ovu lijepu jaknicu od Copyout Cut u CCM TV Media. Broj je 428. 428 da se muzičar ne smrzne negdje po šatorom. Ispravno. Evo ovako imamo od naše Birgemeisterin iz Matensburga, u stvari od Vlaste i ovi iz Matensburga. Od gospođe Salamon imamo ovu korpicu. Ispravno. Evo ponovo imamo ovu najveću i najljepšu korpu od gospodina, od klub Opmana Johana Čirca, znači najljepša i najveća korpa je od njega, gospodin Čirc. Broj je 412. 412. Znači od gospodina Čirca. Ispravni sponzor već 2-3 puta, ovako nešto se dešava, on uvijek sponzoriše. Sad ćemo malo duže da promiješamo ove kartice i polako da izvučemo ovaj broj. Evo, miješat ćemo malo duže da ne bude da se slegli brojevi, tako nešto. Evo ovako. Toshiba Koludo. A broj je za ovo koji ima preko 100... 115! Može se nadati. A koji ima ispod 160, isto se može nadati. A broj je 159. 159 znači. 159 i to šiba ko ludo ovaj televizor. Ispravno. Dragi prijatelji, dragi sponzori, prijatelji iz klubova koji su došli da nam pomognu u našu zabavu, ostanite, sad ide muzika i dođite nam ponovo u aprilu, vidimo se, ponovo će biti bogata tombola i svi smo opet isti na okupu. Hvala.